Gandula, Rickston! Mesane, znaš šta, ja tebe samo kad vidim tako blentavog popraviš mi raspoloženje. Hvala, majstore. Pazi, zanimljiv potez što se u njih ugrađuju motori po Mercedesovoj licenciji. Za razliku od brojnih konkurenata, može se reći da je pravi terenac jedan od retkih koji ima pravu šasiju, manuelno izmenljiv pogon i reduktor, a i rešeni su problemi sa kardanom koji ima Musa. Zanimljivo je da iako su oba prednja ležaja isti, logično, više strada desni, a ono što je još zanimljivije da mora se menjati sa ABS senzorom, tako da... Zbog mase vozila mesare i naravno zavisno od vožnje može dolaziti do toga da se diskovi malo brže troše nego kod drugih vozila. Suština da nema nekih većih problema, ali ima nekih tako iritantnih sitnih stvari kao što je često pregorevanje sijalica. Od nekih bitnijih mehaničkih problema, šta znam, možda zaptivni ležaj, to je stemering diferencijala. Kako da ga proveriš? Dovoljno je preko noći staviš ispod leve poluosovine papir, ujutro ako bude suv, ne moraš da ga menjaš. Na našem tržištu najviših ima sa 2.7 litarskim dizelskim motorom od 163 konjske snage, kao i većina elemenata, motor je preuzet direktno od Mercedes MLA. S obzirom na to da iz velike zapremene nije izvučeno previše snage, kvarovi su retki. Nego reci ti meni, majstore, ovo ili EML? Pa znaš kako, mesare, ako baš moram da biram, pre bi se odlučio za EML-a, ali eto, čisto više zbog imena nego što je nešto sad značajno pouzdanije od toga auta. Hvala na izdvojenom vremenu, majstore. Nema na čemu, mesare.